Nastavljamo dalje sa sadržajem emisije za Beograd. Meni su se pridružili moji prvi gosti za danas. Najavljujemo jedan jedinstven događaj u celom svetu koji se održava 28. septembra u Beogradu. Tim povodom meni su se pridružili gospodin Ljubinko Veselinović, predsednik sportskog društva Radnički, i Stanka Pejović, generalni sekretar ovog društva. Dobar dan i dobrodošli emisije za Beograd. Dobar dan, bolje vas našli. Kako ste? Dobro, vi? Dobro, hvala na pitanju. Hvala. Jeste li srećni obzirom na to, evo ja sam najavila, nešto naravno, jedinstveno u svetu? Jeste, evo, nismo samo rekli datum, 28. septembar u 18. časova Šumice. Znači, pozivam sve vaše gledalce da prisustvuju tom jedinstvenom događaju koji zaista nije viđen ne kod nas, nego nigde u svetu. Bokseri koji će raditi taj dan meč, zahvaljujući Ljubinku Veselinoviću, njegovom angažovanju, a sve u cilju pomoći sportskom društvu Radnički, imaju između 50 i 70 godina. Evo, Ljubinko će malo detaljnije da kaže o svim akterima i svim učesnicima. To je kulturno-zabavni umetnički program gde će biti i pevači, i glumci, i zaista mnogo sportista nas je podržalo. Podržala nas je Sedma sila. Vama hvala, jer nismo očekivali zaista ovakav odziv novinara i svih sportista, u stvari, koliko jeste. Gospodine Veselinoviću, odakle ideja za nešto ovako? Pa ideja slučajno je ispala zato što dugujemo velike, naime, distribuciji dugujemo dosta i kako da nađemo pare, mi smo rešili da organizujemo jedan program koji će verovatno zadiviti našu publiku i gledalce i verovatno skupiti neki dinar. To je humanitarna jedna akcija. Ideja je pala od veterana, predsjednika veterana, gospodina Nikolaja Apostolovića, naravno i mene. Prihvatili smo, generalni sekretar Stanka Pejović je podržala tu akciju, pitala me, jel možeš, ja kažem, zašto da ne za Radnički, moram. Ja sam ja u Radničkom 55 godina, evo ove godine se navršilo, 55 godina mog... Kako ste u Radničkom? Kako sam u Radničkom, da. Svaka čast. Za to vreme ja o svojim rezultatima neće govorim, to već svi znaju. Svi znaju, naravno. Olimpijski prvak sveta, znači višestruki prvak države, osvajanje zlatne rukavice, osvajanje zlatnog pojasa, upisan u Evropsku kuću slavnih na Predrag Kareljina. Zaista, znači, neki rezultati Ljubinkovi koji su, mislim da je jedan od vrhunskih sportista te stare generacije kod nas. I došli smo da napravimo tu akciju, naime, krenulo je sve od nas i evo, na ideji smo koju ćemo verovatno realizovati. Već smo 90-95% uradilo, ostalo još vi da nas malo ovako propagirate, ali nada se da će odziv da bude dobar. Što je najbitnije, učestvuju, meni su se odazvali veliki prijatelji, moji dobri drugari, prijatelji. Moram prvo da kažem, Bora Čorba dolazi za taj deo. Dolazi Ivan Bekjarev, Goran Sultanović od glumaca, oni imaju svoje neke delove, da kažu svoje realizacije. Onda ima bokseri, pevači su se, estrada nam se odazvala, jedan broj estrade. Nažalost, pravimo u nezgodno vreme kad je Tomi Zdravković u pokojnom godišnjica. Međutim, njemu je 30. Ja to nisam znao, ali mi smo zakazali mnogo ranije taj termin, tako da nismo mogli, dobili smo u Šumice halu gratis i moram da pohvalim Sportskog centra Šumice, gospodina Zorana, koji je izašao u susret, dao nam. Mi smo hteli u našu salu da održimo, međutim, nemamo struje i onda moramo da tražimo spas. Nemamo kapaciteta, nema veze što nemamo struje. A i kapaciteta, tačno. Mi smo ovo odlučili pre nego što je struja nestala kod nas, znači da se pozabavimo ovim. Dobro, hajde da pojasnimo malo gledaocima, obzirom na to da pričamo o struji, o humanitarnoj akciji, o čemu se zapravo radi? Gde će otići sav novac koji se bude prikupio? Sav novac ide na prihod, znači na plaćanje struje. Elektrodistribuciji, kojemu dugujemo blizu 5 miliona, sad su već skinuli, pošto nam je račun u blokadi, već je skinuti jedan deo dugovanja. Znači, država nema razumevanja, nažalost, prema nama kao sportskom društvu. Znači, ne otpisuje nam se dugovanja, ne otpisuje nam se kamate i mi od tih dugovanja ne bežimo. Znači, to je nešto što smo zatekli kao nova uprava. Dugovanje je bilo mnogo veće nego što je nama prikazano, to moram da naglasim. Znači, mi smo mislili da je dug jedan, međutim, to je kad smo ušli u ceo proces i kad smo ušli u vraćanje istih duga, videli smo da su ta dugovanja mnogo veća nego što su prikazane. Tako, na primjer, dug koji smo nasledili iz 90. godina je bio prvobitno 20.000 maraka. Znači, u periodu do 2008. godine je to je nekoj firmi isplaćeno 70.000 evra i on je imao potraživanja još 11 miliona na sve to. To je nešto što je potpisivanjem raznoraznih tih ugovora, sporazuma i svega ostalo, nešto što je moralo da se ispoštuje prema njima. Mi i dalje nismo vratili taj dug, smanjili smo ga, da kažem,
četvrtinu, dogovorili smo se na četvrtinu vraćanja, ne vraćamo jer smo u blokadi. Znači, prioritet nam je vraćanje komunalnim kućama, ne dugujemo porez, znači poreskoj upravi. Uvek gledamo da negde izregulišemo, najviše nam pate klubovi i radnici koji su zaposleni u sportskom društvu. Znači, nemamo prezentacije, nemamo službeni auto kao što imala prethodna uprava, znači prezentacije su na nula, nemamo odlazak tih para na strane gde ne bi trebalo da odlaze i da se plaća nešto što nije normalno da se plaća kada ste u dugu. Razumete? Znači, nemamo grejanje 2012. godine, mi smo došli 2013. godine, mi vraćamo dug toplanama. Mi smo potpisali reprogram sa njima, sa gospodinom Aleksićem i ostalo. I to je nešto što drugi, što kad kažete dugovi, pa što nisu plaćali? Pa nije, nismo mi ti koji nismo plaćali. Znači, mi smo jednostavno zatekli... Vi ste zatekli dug, jel tako? Mi smo zatekli to dugovanje, ušli smo u košar sa tim i hoćemo si, znači, ne bežimo dugovanja, opet ponavljam, ne bežimo, ali obzirom da se nekim klubovima, ajde tako da kažem, opraštaju dugovi, nama se ništa nije oprostilo i ne tražimo da nas se oprašta. Evo, Ljubinko se je angažao, kažem, ličnim angažovanjem. Moramo da pomenimo i sve aktere, učesnike. Željko Stefanović voditi program, Bane Ekseri, između ostalih učesnika. Boksere, molite, pomenu se. Bokseri učestvuju od Dragana Vujkovića, Simića, Ristića, Puzovića, Mirka Puzovića, Rajko Đajić, naravno i moja malenkost, Perko Tamiđić, Ole Tamiđić, bokseri, dosta boksera Radničkog, koji su naravno prihvatili to da zajednički to isplivamo, da uradimo, to je sve humanitarno i to neće boks biti onaj tuča, nego pokazat ćemo plemenitu veštinu, pokazat ćemo ono što se nekad boks gajio u Jugoslaviji, naime da nije boks samo tuča, nego da je i plemenitost. Sami mi ovim govori da je to plemenito, uraditi nešto za sportsko društvo, to je, ovo je, da kažem, vapaj. Ja ipak opet kažem da molim i apelujem na ljude dobre volje, naravno, i na gradsku kuću, i na upravu grada, i na gradonačelnika, predsjednika opštine Zvezdara, da nas pomognu, mi ne bežimo od dugova, ali da nam pomognu i da nalazi neka rešenja kako bi mogli da plivamo. Verujte, mi imamo skoro 1000 sportista koje dece, omladine i tako dalje, to svakodnevno to cirkuliše gore. Nažalost, sada smo stali u situaciji da nemamo vodu da se operu deca, nemamo struje, znači radimo od 11 sati možda do 4 sata i gotovo tu smo uskraćeni. Znači, sportisti ne mogu više da budu adekvatno pripremljeni ako nastupaju, nego će biti sa umanjenim brojem treninga i tako dalje. Pritom, prolaze nam i deca ometena u razvoju, znači to moram isto da napomenem. Deca ometena u razvoju i sad treniraju, iako nemamo struju, znači sašli smo se, nabijeli smo neke agregate, oni dolaze, mi te termine ne plaćujemo, znači nemamo da kažem korist od toga što jednostavno prepoznali smo to da te neke stvari, bez obzira u kakvoj se situaciji nalazimo, treba da pomognemo. Dobro, Stanka, vi ste nabrojali šta sve nemate i to je zaista onako jedan frapantan podatak. Pa nije, mnogo ima težih stvari i gorih u životu, tako da što nemamo struju, nema veze. Dobro, ali kada govorimo o jednom takvom sportskom društvu koji ima toliku tradiciju, ali imate dobru volju i dobre ideje, to je najvažnije. Da, ideja počinje prvo od mene, od veterana. Evo ja koliko godina imam, 55 godina u sportskom društvu, međutim ja sad dajem i ovim pokazujem da trebaju i drugi klubovi tako nešto da urade, pa prihod sav da daju sportskom društvu Radničkom, da možemo da isplivamo. Mi smo ove godine u zadnjih 18 godina prvi put bili pozitivno poslovali što se tiče finansijskog poslovanja. Znači da mi nismo u gubitku, mi smo pozitivno, a vraćamo dugove koje smo nasledili, redovno održavanje, redovne plate i tako dalje. Znači mi zaista vrlo dobro poslovamo, mi ne tražimo niko da nam ništa oprosti, ali tražimo jedno razumevanje prema gradu, prema komunalnim kućama, ostalim koji imaju, mogu da nam učine, ali ne znam, mi smo velike kamate platili, to su nam skinuli, eto, to nismo mogli ništa da uradimo. Ja mislim da je ovo treći put da smo blokirali, da smo, u našem, da, odnosno i isključena struja, što je, nažalost, stalno nas neko, ne možemo ovo, ne možemo ovo. Dajte nam da živimo, da radimo, da je Radnički jedna matica sportska. Kako da ne? Ono što je spomenik na Kalemegdanu, to je Radnički sportsko društvo za Srbiju i za Beograd. Radnički za 4 godine slavi 100 godina. 96 godina postojanja. Ja vam kažem da će Radnički 100. godinu dočekati sa velikim rezultatima, dobrim rezultatima. Imamo volju, imamo stručnjake, imamo dobre. Imamo Ceca Kitić, jedna slavna naša najbolja rukometačica sveta svih vremena. Imamo, da ne nabrajam, i druge sportiste, da se ne uredi neko preskočiću. Rukometaši, košarkaši, kad su bili sjajni, fudbaleri u vreme ranije, ali
moramo istoriju da poštujemo, ali gledamo unapred šta ćemo raditi. Naš je cilj da samo stanemo na noge, da možemo da imamo normalne uslove, mi ćemo davati rezultate jer imamo dobre slučaje. Evo za kraj samo jedno pitanje, imate li favorite, znate li možda otprilike koji tu može da bude onako najbolje? Pa vidite, u ovom neće biti... Malo onako... Sad ću da vam kažem, ovdje neće biti pobednika i ovdje... Znači nema čisto, proglašenja. Nema pobednika, ovdje učestvujemo čisto da pokažemo. Ali zna se ko će biti najbolji, pa to vidjet ćemo. Kao i uvek, jel? Ja bih samo iskoristila priliku i najavila još jedan događaj koji nas očekuje u Sportskom društvu Radnički. To je 3. oktober, Dani Moskve počinje upravo kod nas. Znači, delegacija Rusije je tražila, bez obzira što nema struje kod nas, tražili su zbog raznoraznih stvari da se ta manifestacija košarkaških utakmica između Srbije i Moskve održi upravo u Radničkom. Bez obzira, znači, mi sljedeće na klupama, mi nemamo stolice, nismo reprezentativni kao što su to drugi sportski centri. I evo, to je još jedan dokaz kako nas negde više cene strani nego što nas cene ljudi kod nas. Dobro, mi se nadamo da će se to promijeniti obzirom na to koliko vas je ljudi podržalo i verujem da će vas oni koji nas gledaju u ovom trenutku i tekako podržati i da će doći 28. u 18 časova u Šumice. Hvala vam. Neće se ljudi obradovat, neće niko pogrešiti ako bude došao. Bit će zadovoljni i izaći će vrlo zadovoljni i posle našeg programa. I samo da kažemo, karte su već u prodaju. Znači, prodaju su u Sportskom društvu Radnički i u Šumicama. Tako, ukoliko ne stignu da kupe sad ovih dana, naravno mogu na licu mesta u Šumicama dođu malo ranije. Tako je, tog dana na blagajni u Šumicama. Iznos karte je 600 dinara. I imat će šta da odglede iza. Šta da vide. Hvala vam mnogo što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd. Mi ćemo svakako pratiti vaš rad i uvek podržavati neke dobre stvari. Eto, još jednom da pozovemo sve naše gledalce. 28. septembar u 18 časova, ali podsjetit ćemo vas još na ovaj događaj. Poštovani gledalci, u narednih nekoliko minuta gledamo reklame, odmah zatim idu najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su obeležile današnji dan. Pa nastavljamo sa emisijom za Beograd.